Jednom je kod arhimandrita Serafima došao Uzbekistanac, doveo je svog 15-godišnjeg sina i pao pred noge ovom svešteniku. Baćuška Ruski, pomoli se za moga sina, ima epilepsiju. A veruješ li ti da ti Bog može pomoći? Upita otac Serafim. Verujem, odgovori ovaj. Svugde sam bio, kod hodže u Taškentu, kod hodže u Buhari. Sve sam obišao, niko mi nije pomogao, pomozi ti. Dobro, hajde da se zajedno pomolimo, reče Baćuška. Sve troje padoše na kolena, otac Serafim je pročitao kanon i molitve za bolesnika i pomazao ga jelejem bez obzira na to što on nije kršten, već je obrezan po muslimanskom običaju. Pa reče, u subotu i nedelju neću imati vremena, jer će biti puno ljudi na službi. Dođi u ponedeljak, isto tako posle ručka. A kada se ovaj čovek u ponedeljak sa sinom pojavio, pred kapijom je skinuo obuću, pao na kolena i tako na kolenima propuzao svih 36 metara koliko je bilo rastojanje od kapije do kućice Baćuške Serafima. Eto lekcije svima nama. Ko bi od nas Rusa tako na kolenima pošao ka svom dobročinitelju? Nisam ni video ni čuo takvoga, a Uzbekistanac je od radosti, sve na kolenima plačući, prošao kroz čitavo crkveno dvorište. Dve čistačice su piljile čitavo vrijeme. Jeste, to je onaj Uzbekistanac koji je dovodio sina. Što li plače ovako? Dopuzao je do Baćuške Serafima, pao pred njegove noge, zahvaljujući mu se i pružio mu 1000 rubalja. 60. godina to nisu bile male pare. Ja sam monah, reče otac Serafim, pare mi ne trebaju. Odnesi ih u bilo koju džamiju i daj bilo kom hodži. Ne, hodža mi nije pomogao i džamija mi nije pomogla. Izvoli Baćuška, ovo je za tebe. I stavio je novac na sto. No Baćuška ipak nije uzeo taj dar. Ne treba mi, nisam se molio radi para, već radi Boga, jer si me zamolio. Onda reče, dobro, odnesi našem računovođi Tatjani Aleksandrovnoj. Ona je također bila Moskovljanka i bila je u logoru. Ona će uzeti tvoj prilog za hram Georgija Pobedonosca. A par metara crnog materijala za mantiju otac Serafim je uzeo. Opraštajući se sa sveštenikom, Uzbekistanac reče, otići ću i svim hodžama ću ispričati. Eto kakva je pravoslavna vera. Malo kasnije pozvao je 6 hodža koji su sa kolima došli da vide Baćušku. Čudili su se. Baćuška beše malen, star, pogrbljen, jer je 10 godina bio u logoru zbog vere. Nakon tog čudesnog isceljenja, 2 Uzbekistanca, otac i sin, su krenuli da idu u hram i da govore, da, vaša vera je sunce, a naša maleni mesec.